Halo, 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 halo. Ja sam zaboravio. Koji sam ja? Degen. Ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Bam, bam. Ha, onda sam ja i ovdje sjebu, pa ja sam debil. Joj, pa ne mogu sad popraviti ovo. Aj, koga jeb... Aha, imam ideju. Bam, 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 bam. Ok, halo! Pikso, top dinču. Šta ima ljudi, jel me sad čujete? Drogeraši. Jel me čujete ljudi, jel se lepo čujem sad kad sam popravio? Pos, pos. Pos pavo, sve ću pozvat ljudi, bacite like. Čujete sve, top, to je bitno. Ajmo, Dinčo, evo me. Halo. Alo. Alo, dobio sam gift. Omao sam sebi gift. Omao sam sebi gift. Uuuu, gledaj šta sam dobio. Ne možda veruješ. Uuuu. Možda je ovio neke supermene, neke gengove. Šta da kori... Se meni sjebala neka grafika. Da! Ne, ti vrati igraš na DirectX. Ne, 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 sad ću, ček. Restart. Ne, postavi epic, alo, alo! Šta je epic? Pa postavi, ne, epic, lu. Mi ide ono, gengove. Pa mogu posle! Ha? Valjda može. Pa, koga jebe? A može, može. Moramo. Alo narkomanu, šta ima Ghost Leon? Bacite like ljudi, bacite sub, sad idemo u cash cup i da kasnimo malo, do duše nema veze. Šta sam... Jo, pa ja sam debil, ja nisam upalio snimanje. Jo, otvaram giftove, nisam upalio. Ok. Aj, palim ja snimanje. Ok, ček! 3, 2, 1, sad. Može. Ok, šta ima narkomani? Kad će novi video na sitnom, ljudi, imate upinano message-u, ko sazna šta znači ovo šta sam napisao, će skontat. Neki šifr. Daj, šifr. Hostlevo nime... Šta? Aj više pojene. Ljudi, sad ćemo, mi ćemo kvala danas, pazite šta vam kažem. A šta te mi rekao poduplan ti ekran, brad, šta je to? Šta? Na streamu, ne znam, to u tebe. Poduplan ti ekran nekako. Aha, vidim. View distance. Textures, low. Haha, apply. Fix evo za stream, ali? Da, ja sam fixo, evo, sad sam fixo. Bam. Okej, hvala ti. Pa to se sjebe nekad kad ali tabujem šta. Dođi, narkomanu. Jel vučeš ti? Da. Iskop, iskop prodaj ili šta? Da. Ne, ja iskop prodaj. Gde je, brat? Aj, aha, ti si stavio, okej. Može. Ljudi, accept. Prvi cash cup posle 500 godina. Da stavim ovaj skin, narkomanski. Da. Da, stavi. Ne, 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 ovaj. Pa je sad. Ma da, Naruto. Šta je to? Ne znam. Neki narkoman. Evo. Okej, useri ga bolj. Znači ljudi, recite samo jer se lepo čuje sve. Samo to me zanima, na live-u. Mislim, za video znam da se lepo čuje. Uuuu, ovaj skin je GOAT, iskreno buras. Nažal nisam šao game, da znam. Šta? Nisam ušao u game, da znam. Pa to nema veze. Znaš da igraš, valjda? Ma ne, ne znam. A gdje još prvi game? Aj, gdje idemo? Al polako, molim te. Nemoj sad bum bum bum. Polako. Bum, šaka lakaj. Aj ovdje, tvoja lokacija. Ili imaš drop mapu za ovo? Imaju. Aj. Pinguj.
Jesse, Baske 10. Ne gaming team, what fuck? Recite samo jer se lepo čuje, jer sve lepo čujete. Koliko je pojena za kval, neko zna, ček da pogledam. Kinčo. Znaš ga sam ja, ne okčeršto. Kinčo Analytics. I sad ćemo mi. Ne, jevo matere. Jel ovaj... Ma da, treba ti Kinč premium da možeš ući. Osmjeno. Nema da. Više ono free. Ma kak je free, vrat, 10 eura neće ne znam. Da, koji šumar. Okej. Okay. Ajmo. Sjebo sam ga, buras. Iskreno da ti kažem. Idemo ovdje, niko ne ide. Sigur, ide. Pa jedan tim, hoćeš da ih ubimo? Brate, gle mi glenda. Break water on kruci. Da ja landam ovdje. Ko nam break water? Landam. Okay. Sjebo sam land, jebi ga. Moja greška, ovdje imaš chest ovaj, OP. What the fuck? Kako je on došao? Okej, okay, jebi ga. Iznad, gore, full. Unlucky, okej, to nema veze. Ne računa se, lagano. I onako ne možeš 10 game-a odigrati. Šta sam ja dobio? Okej. Pa jel se možeš popet ovdje ili šta, ne kontam? Pa landaj, ne možeš. Nije. 100%. A veliki kill. Nešto dobro. Možda ja nisam pogledao dobro, jebi ga. Okej, okay, to... A bio se landao s desne strane. Nisi ni landao, šta jes. Pa lagano ljudi, to se ne računa. Šta? Svako... Umre na landu. Pa, ovo je bio samo test ono, jel radi sve. Pa ozbiljno ti kažem. Ovo se ne računa. Lagano. Ubio vas pro player. Ovaj pro player nema aima. Da sam znao odakle me pucao, ubio bi ga. Vesto konja kada prođe moj Ferrari. Ona pored mene dupe kvari. Okej, okay, dosta zemanci. Lomno. Bajska RM, pa može da mi popuši kitu, iskreno. Kval 410. Samo? Zadnji put. Koliko je win? 65. A kill 2. Kill 2. Pa dobro ono. Deski... A šta, treba 5 dobrih game-ova ti treba. Da. A svaki endgame i to je to. To je bitno. No da. Kad imaš svaki endgame. Samo je bitno da ne vistaš 20 minuta i uzmeš to 20. Da, ako vistaš 20 minuta i uzmeš manje, mislim, 20 ili više placement, onda džabe. Da. Pa okej, mi smo tu vejstali 2 minuta, kontiš. Ma ništa, evo. Evo ga, imam land. Best sad. Gde idemo, ovdje, ovdje? Na ovaj... Gde tačno da landam? Drop mapa je za vrh, taj tu taš. Aha. Ali tu bude... Šta ima nekad ovdje? Nekad bude, nekad ne bude spun. Imam ovaj SMG glupanski. Okay. Lik je landa tu. Vidim. Čekam ga ja ovdje. 50 white, 60. Bra, dolazim u sliđa. Dead. Nice. Na drugu stranu ti mi tam. Tamo na kuć. A šta ima neki brdej kejkovi tam vidi? Šta imaju? Ne znam, neka torta, brate. Ha, pa ovaj rođendan. No, happy birthday, dođi da. Sretan rođendan, Serbijan. Ajde, tu su. Šta pričam? Evo me. Ja apsolutno ništa nemam. Ma lagam i da. Imam neko. Ajde, daj mi neki shotgun. Burazengo. Ok. Gde je ovaj lik lando? Gdje si gledao? Kod one torte. Da. Vidim ga. No, ništa. Ne, to je onaj turret.
Aj, flag divino. Aj. Tu sam. A šta dalje ove... torte? Pa, 10 health-a. Po svake, 20 možda. Ne znam. Da još ili ne? Tu je, ja mislim. Iskreno. Ja onda izašao. Wow. Ma nije. Ako je blizu market će. I tamo je ovo. Ali ga markalo, ne, a? No. Hoćeš ovo? Šta je to? Sult, pa ja ću to uzeti. Voda to. Nema ga tu, ne? Ne. 10 šila daj tort. On će ga diđu, valjda. Je malo kasni sam preko ga. Ha? Malo kasni sam preko ga, je Elgato sam. Manje. Olga, again. Ne može kasniti. A ne, ne. Mislim, kasni ako dok ja opalim, čuje malo, ne znam. Malo. Pa, meni ne kasni ni malo. Jes radi nešto te ne kasni? Ne. Pa dobro, gdje moj teammate, what the fuck? Buraz. Zašto ne umre samo lik, what the fuck? Farma je brikove, da. Ma, prvi game. Ma dobro, gdje par briku, to je sve. Pa, do duše, ako hoćeš, možemo i ovaj prvi game pobedit, al sa baš malo killova, ono da ne pušamo, pa onda možemo sljedeći opet pobedit. He? Bolje tako, da. Šta, da dva pobedimo, a? A nije da dva pobediš, ne, da igraš consistent, ono. Pa da, pa da, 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 da. Da ne idemo toliko baš na killove, one, ono, bez glave. Da, bez glave. Jer ako tako pogledaš, ako dobiješ 20 killa, to ti je bolje onda... Mislim, ako dobiješ 20 kila i win, to ti je bolje da pobediš dva gejma, ono. Više imaš od toga. Oho, redeploy sam dobio. Šta, ogon? Da, jel imaš sniper metko, mislim, sniper. Ne. Ako to dobiješ, daj meni, ja ću ti dat SMG. Neki bolt action. Da im pokažem kako se igra. Da idemo ovdje pogledat, a? Hoćeš ovo? Kako se hoćeš? Hoćeš, malo će. Eno rivu za sve. Idemo tamo. Ma da, da ćeš, čekamo god. Pa da, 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 pa to sam mislio. Možemo i ovdje pogledati. A da promisli da ne vredi čak, bude ići prema zonu, jer kješ isto. Čekaj, aj dođi vamo, dođi vamo. E, rokita nam, god. Okej, okej. Pa oni će joj doći... Ti imaš rokita. Ne, oni će joj doći ovdje. Pa je šta ti kažem. Možemo i nekog bimat, dođi. Ali polako. Dođi. Cilja pump. Imam pump. A cilja da, neće. Tu, ne. Ne, to je bot gore. Da idemo ispod, da? Dođi. Ček, ne mogu. Dođi. To bot je lik? To je bot, iznad. Kad kraučaš ciljaj pumpom, ako su blizu. Da, oči. Rift imam... Bot. I misli, aha, roket imaš, i tu i tamo. Uzmi ti još.
Jel hoćeš ovaj Gold SMG? Ne. Ja mogu ove slurpove, mislim čak splashove. Evo. Ja big ove mini. Da idemo, da idemo u safe pogled. Ne, ne vredi. Bolje Rift od Franzon. Da, da, da. Ček, gde je Rift? Bio sam od Franzon. Tu, dođe vamo, dođe vamo. Parat se, da. Liku ste. Nalagano. Idemo, idi ovdje, ovako nekako landaj. Da idemo po dead site-u. Ovdje nek, ovdje nek. Tu ću landat. He? Tu ću landat, tamo Mark crveni. Možda će neko nekog dić ovdje. Možda. Idemo na cash sada za pola minuti. Da idemo. Na cash. Aha. Pa ne znam, neka fora je da se spawnuju ob... ono. E, liko je tu. Neka, kreša lebojica, kreša lebojica. Dead, idi, idi po lupu. What? What the fuck? Idi po onaj levi loot, ako možeš. E, tu isto liko je. Okej. Na onaj kamericu. Ovdje imaš wood i brick. Imamo kjep. Gde su likovi? E da, gledaj tu. Ha? Eno sam. Uuu, pađi. Lagano. Zabit ću ih sa desne strane možda. Pa mi bi fast. Da idem Phantom South West. Ovdje imaš ovo. I Big uzmi. Mislim onaj Mad Mist. Da, dođi vamo. Dođi vamo samo. Rokte, rokte, rokte. Puca ga. Pa neće, neće na nas. A neće nas ovdje. Naš ok je lagan uzak kill kad se ne gleda. 20, okej, dođi. Idi tu samo uz ovu i to je to. Jel imaš Mad Mist još? Ne, dropao sam za big. Za big. Bandići. Oni likaju su sa ovo tvojšti. Idem napravim još. Aha. Jel se isplati ovo? Sada idemo na to. Pa ne znam koliko se isplati iskreno. Okej, okay, ajde imamo ga na 3-4 sad ako vidiš. Okej. Okay. Može. Ček, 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 vidim ga, aj. 3, 4, sad. 20, 50. 30. Idemo, a? Rocket. Može, rocket, rocket on, rocket on. Dobra, prati ga. Gde je? Ne znam to. Nije mogo da lepo. Evo ga. Ček, polako, polako, tu sam za set. Moram da bigam. Na hajus. Do. Dala disengage, ne? Ok, lagano, ovako sam. Ovo nije naš. Okej, chilluj samo. Djave da pušamo. Dobro, već sam je vremena da stojimo da što je. Ovdje je milo fajtom. Ne. Aha, da, ček. Idi sa desne, ja idem sa leve. Ajde. Aj. Aha, idalje lik. Jo, kad se ja me timet njegov. Da idem sa roketom. Čekaj, ja moram da heal. Da idemo sa roketom. To je drugi tim, ja dipo da li iskreno, dva tima su. Onda tipam. Ali tu je jedan lik, možemo ajde. Roketat na njega. Gore. Hoć. Da, aj obojica. Ajde, tri, hoći. I on je roketat. Pazi, on ispisi. Znam. Drugi tim. What the fuck. Na glavu će, neće. Možeš me revivat, ja mislim. Ček. I možeš doći, dođi. Uff, finšat ću, moraš doći, ogra... Dobro, lagam se. Dođi vam. Tu ispod, da, da, tu ispod, tu ispod. Još dođi kod mene, još, okej. Okay.
ovaj roket nije nešto najbolje. Pazi, tu je, tu su. Vidim. Sve sam healove potrošio. 50. Da. Imam ja, eto ti. Ja ga vam volo, kupi sam. U 60. Dead. Evo ga. Oni spi. To, ti samo edit, to je buras. Uimao sam ovaj god gun. God gun? Manj, da. Puca pista na srcu. Ne znam ovo. Imaš epic pump tu? Imam. Već. Koji je bolji, ovo je... Ovo je bolji. Čak pucao neko. Ja sam pucao, da idemo na ovaj island, ne a? Ne znam niko gore. Al ne da je to poen tako da. Al opet storko je da, pošto je ono storko. Pa idemo sa Ritom. Ajde, može. Prije to 15 poena da ovo. Nikog nema. Dođu. 25 sekundi se liže. Ma lagano, boksu. Samo boksu. Sve za boksu, mislim ne sve, ali. Bro. Oh. Šta nas je la... A ja ću ove, slurpove. Ajde, okej. Ja imam 4 vas splasha i... Šta je bolje, pump ili ovo? Ma pump, brat. Zapravo ne znam li to dobilo jesi neki... Jesi mi isplatio rocket ram ili bolt action? Ne, rocket. Za endgame, a? Ja nisam igrao još ovu sezonu, pa ne znam. A idemo ovo pad. E, gled ispod, možemo bi im neki uzeti. Gledaj tu, tačno. Džabe, neko će nas najkrati. Gledaj tu. Gledam. Čekaj, ispod, u pump su. Čekaj, nemoj se tako spuštiti. Evo ga. Labelja, vidiš, dojica. Aj. Ostane svoj, on. Okej. Rok te naga, ovo. Novo. Da. Popio slur. Na molu samo, čekam opet. Čekaj, lagano. Okej. Tu je na meni. Lag, pancu. Iznad. Ja moram slurpom. Dolazim. Ja sam na haju. Ne znam gdje je lik. Tu je. Ovo sam. Ja ću roket, od oćeš? Ne moraš, 60. Ček, već. Lagano, one HP si, čekaj. Ja ću roket od. Sad me sjebo. Tu je kod mene. U nekom ko... Pa gdje je lik? Isto rampe, boksan. Dođi, imam ga u kolom. Evo me. 50. Aj popaj slurp. Ili ja, ako imaš big. Okej, okay, nemam big, imam slurp. Imam mini i splash. Gdje je neki big? Ja sam imao prvi loot. Ma koga jebe. Mislim imao prvi loot splash, da? Ispod tu. Evo ti ove, idem ja prvi. Aha, okej. Okay. Koliko ih ima? Jedan samo možeš bacit. Okej, okay, evo ti. Pa ima ovdje slurp, trak. Da. Dođi. Desno su. Dođu vam. Ja mislim u ovom bušu, ali nisam 100%. Idemo full desno. Možda je neko ovdje ili u ovom bušu.
U ovom? Maybe. Pa tu je zona. Lagano. Dođe vamo, dođe vamo. Uzmi ovo. Ok, idemo. Idemo na ovo. Rast. Može. Ok. Konektani smo. Tu su pajkana, točno. Pa lagano, samo nemoj pikat. Gledaj, samo da vidim lagi. Pa da. Imam, imam ja ova dva slurpa, tako da lagano. Samo polagano. Ovaj game još nekih 5 kila iz... šta? Hoćeš da ostanemo ovdje ili idemo dublje u zonu? Tu, tu idi, dođe vamo, dođe vamo. Samo gore idi, to je to. To je to, dosta je. Jer kako ideš sve vamo više, to više deca. Da, da, da znam, ali džabe. Kad ne znamo šta je sljedeća zona, imamo roket. A šta ti ovo uništi, ispod tebe samo? Ili iza isto? Mislim da ovako, kad ješ prema gore, 13 lirova iznad tebe sruši. Ne, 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 kad ga upališ. On sruši sve što je oko tebe, cijeli Airbox će da znači. Jel nije tako da, ako si u kovnu, ne uništi ti kovnu? Ne, gledaj ovo. Ajde, možda ti pokažem nakon game. Glavno, može se boksat kao. Ceo boks ti uništi. Nemoj, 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 nemoj. Ma neće, ali... Dođi vamo, dođi vamo. Lano moš kao fejzat, ima, ima... Lepo, lepo, da vidim, vidim. Na džabe, možda ima snajper. Okej, ček, ček da isprobam ovo. Sa kounom. Ako ima snajper svijetlit će, no, sivo. Do, a idemo u zonu. Ne... Ne još, ne još, ne još, ne još. Odšli su oni. Ček, ne, nemoj, nemoj pikat. 73. Nemoj pinkat, ne isplati se, džabe. Ali nema head sniper, ono su ih dosta. Okej, a idemo, a idemo. Aha, samo cone, okej, skonite su. Idi ovdje. Ne, ovo nije zona, cringe. Dođi. Desno, dođi, dođi, dođi. Na desnoj strani, dođi. Dođi vamo, buildam. Ok, sad holduj samo. Gde su neki? Možemo gledati sa Nortu će dosti. Pa oni će joj doći, valjda. Da, gledaj Nort. Evo ih, tu. 29. Da, njih gledaj, nisu zove. To baš nisu zove, njih će istorm sada. Gledaj, 40 fight. Rok je van. Bravo, bravo, bravo. Eno i teammate me tu isto. Tu će izaći, ja mislim. Okej, da vidim ga. Da, 19. Dobio sam kill, dobio sam kill. Ja, ovo sam onaj. Nice. Tu je, tu je, tu su dvojica. Gdje? 50. I onaj desni je one. Ovaj je da, ovaj je one. Dead jedan, dead jedan. I drugi isto low. Pan on. Obojca da dobio sam. Ajdemo po loot, dođi. I zabildamo. Tamo je zona. Nice. Pazi, ceo, svi će joj spamovat. Pazi, nas ne raznesu. Da. Ne, nije, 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 nije. Imaš isto foru, ali gledaj. Kad boksam ovako neki loot, uvijek boks iznad. Jer će on samo ratnet box iznad, neće nas. Aha, okej. Koliko ima ovdje maca? Koliko ima metala? Ja sam, kjep, kjep, kjep. Okej, ja ću zabildat u zonu. Aha, ja neću kounova ispod stavljat, da možemo buildat ako nas neko spamuje. Dobro, možda ti ići. Evo, ja ću ovdje gore zabildat malo. Evo ti, idem nazad po mac. Idi tamo samo. Tu je dvojica.
Aha, to su... Zebi, zebi, dođi, dođi Franc. Ujebem ti. Okej, okay. Popamo jedan slurp. Dođi Franc, dođi Franc. Pazi! Ne, ne, roketa, okej. Okay. Dobro. Dođi. Pazamo. Jesi tu, jesi tu? Da. Nemoj pikat, nemoj pikat sad. Tad se baš ne isplati. Ako dođeš kod mene, dođi gore u kon. Dođi. 150? Da. Okej, okay, nemoj, nemoj pikat, nemoj, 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 da, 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 nemoj. Alo! Ja sam mislio da gledaš ti tamo onaj box. Uze wall. Imaš baš puno ovih. Slurpova, lagan si. Do top 2 možeš. Ja, 4 tima, sačekaj još malo i to je to. Nice. Kagaj se, čak strašno. Nice. Imaš još slurp i unlimited match, bukvalno. Koliko god ih ima. Max. 4 tima još uvijek. Sačekaj, do top 2 barem. Jesi ti ono knoko? Nisam. Ali logoš. Da li igramo? Popaj, popaj, da, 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 popaj sad. Spamat ću, neću. Samo chillaj u zoni. Rocket, nice. Finish, finish, finish. 500 maca. Dosta imaš. Nice. Tri tima, samo ti si ovaj jedan dvojica i jedan solo. Pazi na tebe, alo. Samo chilluj. Ispod imaš vodu, by the way. One you two, one you two, one you two. Nice! Nice. Bravo! GG, GG, GG. Jesi odme li ima? Nice, GG. Jo, jebem mater! Ja ga nisam čuo, jesi ga ti? Ne. Da je uzimo zid. Nice. Gucci. Jebe mu sve. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip. Jer ko se sabo, nema to pak neko se. Brate, nakon 7 dana igrice, vjerujem, nisam odigrao na čiru. Nice. 5 minuta danas igraš. Daris, hvala na sabo. Daris Kadrić. Game, ovo je drugi game, mislim prvi smo umrli off spawn, jer... Ja jednog nisam vidio, jebi ga. Bravo, bukvalno. GG, Dinč. Goat, goat. Da da kažem. Bacite like, ljudi. Ali sad polako, ono, sad. Sad da, sad se bolje lobi. Da, sad će biti ste. Pa ja nisam upalio igricu, koliko? 14 dana možda. Baš dugo ono. Brat igrao chapter 2 za njih put. Ko, ja? Da. No dobro, volim kursis. Dobio sam carry, jebi ga. Pa nije carry. Samo smo trebali disengirati za njega fighta mi je iskreno. Ja ga je sučajan lobby, ali nemoš opet. Gledaj Buras, ti samo boksuj ovako likove, ja ću stojati iza sa pumpom 200. Ali šta je najveće, pogodio sam svaki headshot. Kad si izajetu nekog. Dobro.
Ajde, ubaci nas, idem ja samo pišat, sekund. Et. Pardon za chat. Vieš to je njega, ne? Jo, imamo ovu krunu glupansko. Glupansko? Zašto je bacaš? Zato jer blinka u gameu, bro. Ha, bad guy! Pa sam kempaš ti kad pula zona, zasvijetli ti uvijek. Ozbiljno? Da, i prikaži, nema, vizualno. Ne znam koje marke je. Okej, okay, gde? Aha. Valjda je taj, ne znam. Dom, sad ću bit stacked, jebem u mater. Ma neće toliko što inače. Ja mislim da će bit... Ajde. A... 30 smoothing game, vraću 90 max. Koliko? 30-40 smoothing, okay, ja kažem. Neće preko toga. Okej, okay, samo nalutamo mac. Ja ću boksat i nemoj ništa editat, okej? Okay? Jedino ako neki kill vidiš onda ga boksu i ja ću ga pumpat, to je to. A šta ako kualamo, da kažemo sad, kako se dobija cash? Top 45 u finalu. A pet timova ne dobije? Da, pet timova. Sprdnja, sprdnja. Imaš najbolji land. Dva tima ovdje, jedan tim ide, ne dva da, ne jedan tim. Jedan ti ovdje land, ne dva tima, what the fuck. Ne, jedan. Jedan je ovdje, pazi. Iznad, gore. Ja njemu ništa ne mogu, brat. Gde je? Je li u kući? U kjestu. Okay. Možemo ga dublat, ali teammate pa nije tu, možemo... Ne, obojica su tu. Okay. Ima još shotgun. Obojica, ajde, idemo, ja da. Odemo sa kjestu. Da idemo, a? Da dođemo ja kući iz. Pazi. Ja ću ga probat sa pištoljem, bima. Jesi dalje oni na kjestu, jesu? He? Jesi dalje na kjestu? Ja mislim da jesu. Čekaj, luto sam ovo. Ne ulazi u flag. Ne znam gde su. Aha, vidim ga. Čekaj. 50 white. Šta, bježe on? Ja, da. Ja sam one, mislim one, white. Drugi 27 dobio. Onaj bio white. Okej, okay, pa će fizic. Da, beža oni. Ma najs, imamo loot. Zato. Jen, stoji na onim stepenicama ako ga možeš nekako. Nakon tim? Da. Evo ga, pika. Misliš? Čak. Jedan tim im je iza. Jedan tim im je iza, tamo. Bima ću onog, tamo dole. 18. Bolje da lutaš, vi ste moraju na ovim. Ne, samo uzimam damage, lagano. Niko mi ništa ne može ovdje. Ma nema srža, brat. Misliš? Ma kakve, mislim. 18. Jako bude ne... Oni se fajtaju ovdje.
Gledaj, ja arom na kill. Okay. Jel imaš neke minije, shieldove? Imam ja. Et. Lagan sam, lagan sam, lagan. Da se roke, praća ja. Da, pa da, ubijemo ih. Samo sačekaj. A šta su ovo neko tim? Okay. Mislim da su ispod ovoga mosta. Da, ja tako mislim. Ovo me udrao na voz. Evo me, tu sam za sec. Da, ispod mosta, 100%. Ček. Dođa mne. Ispod mosta, ja ne van i van ostao, iko tako mišta. Aj, krekec, ajmo, ajde, ajmo, ajde, ajmo, ajde, ajmo, ajde. Ajde, dođi. Ispod mosta. Da, ispod mosta. Evo ga. Fuck. I dead. Bro, to je to. Nisam pogledao još. Nice. Uzmi ovdje wood. A, dva bez wooda. Mini. Niko ne kempa valjda. Alo, jedan glajda tamo, roketo je, u vodu tamo dole. Moš Mark. Tu. Šot? Idem ja na njega. Pa ti meni to ne učita je. Drugi tim tu, tu je, imam, tu je. Dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Dođi. Ništa nema valjda. White, 50 white. Da, ne, ne možemo imat maca. 24, dede. Rocket, aha, nice. To moj teammate, dva. Da. Gore je, ima. Aj, finišo se. Aj. Al ne ide, nemat. Nice, neću, neću. O, digli se. Okej, okay, zaboravi to, nemoj, nemoj. Ajde, lutam sam, moram se. Da, da, da. Nice, dva kill off spawn, kude je srča ima. E, vidi tu lika isto, pliva. Moramo to teammate. Gde? 24. Aha, vidim. Da, tu mu je teammate. Da mu idem na glavu sa roketom. Nema, nema na glavu. Pa ti ga spamuješ, ti ga spamuješ. Aj, rokam ga. Aj, idem na njega. Aj, aj, aj. Spamuj ga, spamuj ga, spamuj ga. Aj, aj. Samo ruši ga, da me ne može bimat. Ruši ga, plivajsa, plivajsa, ne znam ga vidiš. 24. Da, vidim ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Dvajst. Ne možeš odnijet maca, to je to. Biman ga, biman ga. Roketa ću ponovo. Nemam ja metaka, ZR. Dođi samo, samo, do, samo dođi. Ajde tu. Imam ja metkove, daću ti. Samo dođi kod mene. Na glavu mi idi. Rokam na glavu, slobno, vjerujem. Nema ništa. Nema maca više, ja mislim metal sam. Na metale, da. 25. White. Roketam. Ajde, šta radim. 25, white. Alo, ubit će me. Mrtav, mrtav. Nice, nice. Ja lutak ti njega. Okej. Okay. Koji kurac, vrat. Pa okej, okay, killovi, šta? 3 biga, no, jel možeš 2 biga ponest? Biga. Ne, mogu, ali ne ide dozim. Bat. Nema, nema, ne moraš. Bacam. Chill. Ma naći ovo druže, nismo lootali ništa. Pa da. A gdje je zona? Aha, Nije, nije došli zona. Pa da lootamo. Ja mislim da se više isplati da idemo ovdje, alo. Da plivamo. Po desno. Da, da, odraćamo tu. Aj, idemo. I ja sam uzet 2 biga, by the way. A loota će opet break, water, što je sto. Redi. Pa mislim, ja imam... Cap 3. Pa imam 2, imam 2. Brzinski ću sam proći. Ja nemam, nemam White Hill. Ja medim stilom. Šta? Ali trovat ću ti med... Imam medim stilom. Nice. Uzim ti tu. Ajde, meda ću. Znači, još ti još dobim. Možeš nešto. Možda bolje da uzmiš. Ajde ti dam 2 biga. Evo ti. Daj. Top, šta top. Ti nosiš za heal? 6 minija i sad 2 medkita. Okay, ja nosim bigovi mesti. To je to. Daj medke za AR. Evo ti, koliko imaš? Nula bukva.
3 metra unutra. Ajde desno, da. Oš. Šta? Desno idemo. Da, da, idemo pol desno, pol desno. Provjer ti to je luta. Ako nije luta što je? Pa, jesam ne dobio onaj storm, kako se zove? Ma, dobio se, ali trebaš tek 600 da primiš. Pa da, za endgame kontaš. Ako dobijem ovo. Ali... Ok, vidim. 4 ova, splasha sam dobio. Medkitove ću bacit, mislim medkita ću se, pa jedan ću bacit. Dobri moš. Mislim da su ti splashovi. Idem ja tu lootat, idem ja tu lootat. Kod ova flopera mislim da imaš splash, ali nisi sigurno. Catch? Možemo na catch. Da. Idi pa lag, da ovdje su ovi. Trench. Imam 6 splashova sad i 6 minuta. Ja 4 splasha dobijem. I imam cap 3. Ti izvaš dobro sam acija. Evo 4, 1, 2. Jel te može one snipat u glavu? Mislim... Mislim ne, ali ako možeš pita chat, niko govori. Vjerujem da ne znam nije. Ava da te neće zavrati. Da uzmem ove SMG za endgame. Mislim da je sravan, ne znam. Ne, pa mific je. Ja ću to uzet, mislim imamo damage i sve, tako da ono. Aj, rockete. Mislim da recoil ima puno SMG to. Da ti ide gore dole im stavno. E, recoil je. Da, ne idemo, a? Ne znam, mislim dobili naši. Bimaću ga. Da, bo... O, znaš koliko recoila. Bože, sjebao sam sa tim. Znam što dobili naš cash. Kada je dobio? Ne znam, jel se isplati fightat ovo? Jel su već na cashu? Nisu. Evo možemo provati, ne znam. Ja imam SMG samo. Mislim da će rokitat ovaj. Da, rokitao se. Provaj beam u zraku. Ja ću ga teško sa ovim mjestom. Ne, nisu ošto prema našem, A idi. Rokitam. Ide mi. Vidiš, oni su tu odšli. Da. Ajde, boksu. Imaš minion? Imam. Dobro, sad samo deca, da moramo otići. Da. Pa deca je ti ovdje. Biće ovdje, valjda. Da. Gledaj za nas. Jebe ovo! Bukvalno do nas landali, a nemo, dvojica su. Da. Ček, tu je bio kreć. Oni će roketat, pazi. Samo skoči gore, kad rok... Da! Na nas idu. Da! Isto! Bro. Pa dosko idem. 30 fight! Imamo cash. Edite, metam je once. Pazi once si. Ne, deca. Ja! Joj! 190 sam zavadio liku, brate. Koji debili. Baš su debili. Ja sam ga 120 pogodio. Kako ne umreo. Jesi ovaj moj skin vidi kroz sve ili šta? Ne znam, prvo je skin. Previše smo izostali. Ček, neko je donirao. Joj, ja ništa ne vidim. Burki donete za 1 dolar. Burki, hvala ti za 1 dolar. Ajde sad, ček, pa nismo toliko, mislim, nismo toliko opet iza. Da kažemo. 3G, ček.
Znači, ne smemo više failat. Ne smemo više failat. Mislim, jedan game dal. Bolje ne. 100 poena. Pa nismo iza šta je najjače. Koliko si rekao? 400... Koliko? 410 kolo. 410, pa nismo iza. Ako gledaš gameove i vreme. Baš smo na nuli sad. Hladno je. Brki, hvala ti puno za 1 dolar. Puno znači, hvala. Ajde sad. Jo. Ajde na tog 130. Ja sam ti hteo pomoć, jer nisam znao jel si izašao. I uskočio sam u odiza i onaj lik me pampo. Jego mati. Kasno smo skontali nas, rokete, vrat. Šta? Kasno smo skontali da nam ovdjeću. Pa ne, ja sam znao, mene nije pogodio. Mene su basli rakete. Ne, mene ne, pa rekao sam ti odmah da roketaju na nas. Ne, ja sam skontala roketaju, ali ono, roketaju van planine, da neće na nas. Na gradipoju, pa. Ma ne, to su debijeli. Znaš koliko su bili low, joj. Da, ja sam krenuo što ti hitao 140. Samo da nisam skočio ono, jer sam ti hteo pomoć. Nisam, samo sljedeći put reci da si chill, okej? Okay? Ili nešto u tom fazonu. Okej. Okay. Da si se boksao, jer ja sam mislio ono boksali su te jebi ga, trebaju ti pomoć. A brate, meni pomoć pravi 38 white. Na ono me lik što si ti rekao. Ne znam. Glupa igrica. Ajde, idemo sad da pobedimo iz... Ah, 200 poena ovdje. Da. Ako dobijemo 200 poena, onda smo chill baš. Eto, prvi sat i po 200 poena da imamo. Da, i onda je... Onda samo konsistens. Onda smo na trku. Niko ne landa. Ankon, da. Ha? Ankon. A koliko je bio dobar prošli game, bolj. Mislim početak. Sve bi imali. Ovo će biti više stack, ja mislim. Jer smo ušli u lobby sa likovima kojima trebaju poeni. Mislim ono. A bit će stack da nešto. Trije smo uvijek četvrti, maks. Top janka, nešto. Kako je ovo game, čarci? Da. Hvala. Pa nije puno. Na sat ti je 3 game-a. Mislim, ne možeš više. Da on. Možemo jedan failat, a to je sve ono. Mislim... U jednom satu možeš igrat 2 full game. Da, mislim. 35 minuta ova game-a. Kivanje. Da, 107, došao. Tu su likve bili. Ali ovi neće oplivat sad. Ne. Ali mi bi mogli plivat oko njih da dođemo na decu sad. Ha? Mi bi mogli plivat oko njih da dođemo prema decu sad. Hoćeš? Ha, da. Pa može. Možemo ih ubit. Pa možemo ako bi im neki uzmem. Hajde dođi. Imaš ti sve, ja sam baš sekan. Zlatni pump, zlatni arim. Daj mi, tamo ima pump na onom pointu.
Uzmem pump, idemo. Jel imaš roket? Ne. Tu ti je, by the way. Idem. Tamo, jete. Da uzmem snipe? Na, neću. Nemo, nemo. Šta misliš, ja ću pištol uzimat. Jel se isplati ovo? Ne, sranje, vjerujem. Pa imam... Ako imaš AR, igra AR. Ovaj... MK, ima. Pa imam onaj scoped. Šta je to? Twin. Pa ok, dobro, a idemo tu. Livat sad. Ubit ćemo. Jel imaš bigove? Šta imaš? Splashove? 6 minijature splashove. Tu imaš 2 splasha, dođi. Uzmi to i idemo odmah. Ajde. Nalazit ćemo na njih ako ješ tu. Pa sad čekamo ih negdje, dođi. Da, stojeća će mi doći. Bivamo jednog. Jesi ostavio ovaj Twin Mag, jes? Šta? Jesi ostavio scope AR? Imam ga. Polako sad. Da te ne čuo. Pa nema ih više tu. Mislim se otišli. Pa da, izlutali i otišli. Možda jedino tu. Pa nema ih. Oni su isto išli plivat, ja mislim. Ovdje možeš stone uzimat. Ne daju se puno. Šta ti ne daju, 70? Imaju i vamo 5 hitova s toku da stavim. Tu kjepa je vrik, Marko Sinic. Ovi daju ovo. Da. Ako neke paši imaš kjer. Pul levo idi samo. Dead side. Likvi si ispred. Sao ti isto. Idem lijevo po ga brzo. Da. Idi gore, možemo ih dole bimat. Može. Jel možemo na... Pa šta si tamo dobio iz one antene? Evo možeš vidit buduće zone. Pa jel idemo? Do kraja gima. Pa jel idemo? Mogli bi tu slike dižu flag, vidiš? Da ga bimamo. Tak ne bi ne. Ne možemo ga biti. Digli su. Da. Idi. Što znači mogu biti na ovo forka stavir? Tu imaš onaj god chest. Hoćeš da idemo na forka stavir, to je OP. Da, ali trebamo ići dosta kod njih da možemo sa raketom. Ali ja sam... Da, pravom desa nekako. A uzeli su jebi. A jebi ga, ja sam bukvalno u 1 HP ako tako pogledaš, nemam white heal. Da, možda bi je na flagu. Pa gde su oni otišli? Na flagu da mi misli imaš. Ma ne znam da se otišli. Pa pazi da nas negdje nas čeka. A idemo tamo. Mislim da su oni otišli prema me popustavar isto. Ok, dođi. Tu. Dođi. E, liko, možemo ga bivat, vidiš ga, rampa. Da, ajde. 3, 4, sad. 110 white. 40 white. Arak, evo nagla, oči. Tu je. On je solo sam, joj. Ajde, ubi ga. Ajde. Siko. Brzo ga ubi samo. 40 light, full pisan. Van je lik. Dead. Sorry, sam s tim.
Okej. Okay. Aj, rokite, rokite. Nemoj rokite, dok ćeš biti. Neću. Ja nisam rokite, nisam. Ovdje je slurp trag, dođi samo gore. Ide. I tamo se fajtaju. Debili. Dođi. Aj, lijevo. Aj, idemo na ove. Pa, a ne znam, možda ga diže. Idemo na cash, idemo, dobro. Pazi, možda ga diže. Da, diže ga, ja mislim da ga diže. Mislim da splash on sada. I tu je iza tim, nemoj, ne vredi. Da, okej, idemo na cash. Da. Roketam. Jo, bože, sačuvaj. Kidaro, mala! Da, kad rokite, ja što ima previsok više. I ovdje me jedan gleda, ispred mene. Lik, o bože, koji je NPC. 50. Bože. Čekam te na ovo. Roketam na cash. Nemoj. Da. Uči. Pedam odavde. Aj. Bas će jedan splash. Tu su. Aj, brzo. Još je cashan samom djecu sada. Roketamo, odmah. Može. Da, isplati se. A ne, ovo je previsok, samo cilj. Neću. Je li neko tu? Da. Ne. Aj, uzmi ga, ja ću gledat otko neko roketa na nas. Nice. All that game društa, evo. Da. Prijeslim. Al, ovi su najzajebaniji. Jer je malo ljudi, ko uzme high, bukvalno sve ubije. Pa ja sam na prvi game. Meni je lakše igrat stacked game nego ovo. Iskreno. Ajde da vidimo ovaj sa 10 kila i to je to. Da, mi vidimo sa 10 kila, a mi smo na 10 kila. Pa da. A što s mini i... čoga? Da. Slurpo. Aj lijevo da. Aj island! Prati 500 metara, nemoj. Al možemo, pazi. Vjerujem da ne vredi. Pa dobiješ dva slurpa, bati. Koliko dobiješ po jedna? Ne dobiješ po jedna uopšte. Džabe onda, džabe. Aj uzmimo mac, imam 0 buda bukvalno. Prije davalo po jedna. Šta? Da prije dva kupa. Island, davo je bukvalno ono prepošli kao po jedna i da se izbacili. Pa igrali su na ovu taktiku samo da uzimaju to svaki game, valjda. Da. Šta ti nosiš, čagove ovdje su ti? Mislim splashove. Da. Bože. Višak jedan ako ćeš baci. Ha? Višak jedan ako ćeš baci. Aha, ma neću. Jebe. Šta ti imaš? Mini i storpa, je? Da. Gdje će ova bigove ako ne... Evo, našao se. Big će zati. Neko rifta. Na island, valjda. Evo idemo gore negdje, brat. Na neku planinu, a? Ma kak planinu, brat? Sam deca, da idemo i... E, da.
Volim. Evo, ja sam max, max, max. Evo. Da, svi se daš. Tu sam za sektor. Jel ima negde, jel ima u ovim chestovima sa ključovima onaj heavy shotgun? Ovdje gore, ili nisi pogledao? Ne, ne, nema tu. Al ne znam tu uopšte u Irci još. Pa jeste, jeste. Okej. Koliko ključa imaš? Dva. Pa i tu su ovi chestovi, ja mislim. Da. Meni je pokazano ovdje su. No, onaj heavy shotgun, najbolji shotgun. Mhm. Ali baš su opi. He? Baš su opi. Mhm. Idemo ovdje. Što brže. Samo da pogledam za ovaj heavy. Ajde. Možemo roketati onaj, onaj gejzir. Ima exhaust plaše, uzet ću ovo. Aj. Da stavim jedan ključ. Šta ćeš imat? Stavi jedan ključ, imat ću 6, običnih 6. Aha, okej, okay, okej, okay, može. Ajde. Ovi daju brzinu plus 30 AP. Da, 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 znam. Aj, roketaj, na gejzir. Gdje je gejzir? Tu negde. Ili je tu, iza onog, iza onog je. Ja, ne znam točno. Da, iza, iza tog je. A iz ove planine. Dođi, dođi, dođi. Ja, gde, gde trebamo ići? Ovdje. Pa da, bit ćemo prije peške. Boksamo, ne pikamo i to je to bukvalno. Da. Imamo high. Ja roketam još jednom. I nemoj na ovaj sto... Aha, pa ne možeš se farmat. Valjda. Nemoj, ne, nemoj na zipline, ovdje. Mislim da je zbagan ovaj zipline, da je zbagan ovaj zipline, alo. Šta ti to znači? Aj, prva hita ga. Šta? Ono, hita je zipline, ono. Uđa nikako. Pa gdje je fora? Aj, skontat ćeš. Aj, umreću. Ma nećeš umret. Oh! Pa gdje su? U teleportate na orbusti. What the fuck? Koje sranje. Na to zadnji sedmicu da nema se. Ej, ispod gledaj, prije 60 rok. Evo ga. Prije 60. Ne vidi, aha vidi ga, gledaj ga desno 30, tu je. Nismo zvone, ajde zvone dva. Aj. Lijevo ide. Na ovaj gejzir. Može. Ono može se bilo ja mislim tu u sredini. Može. Onda ne može. Valjda. Može, zašto? Ne, ne može. Može na vodi. Ma, nemoj, nemoj. Lagano, niko nas neće bilo. Nice. Pa s tim ćemo. Aj, na ljevu stranu, tu negdje. Ja bi na njih, iskreno. Tu će biti zona. I ovdje imamo... Nemoj. Previše je rizik, nemoj tu. Okej, okej, okej. Imamo i tu gejzir. Aha, vidim. Rizik, prviš na top 16. Ali pazi, na gejzir je zabilduj nekako. Ovako. Aha, tu je zona. Jebe mu mater. Ovako ćemo. Ja bi iskreno pratio zonu do Notija. Prema Notiju da idemo. Misliš? Da. Ja sam dropao do ovo. Ma dođi kod mene samo. Okay. Zabildo sam ti jedan box ovdje, samo dođi. Okay. A
nisi trebao da tu, ne, dođi tu, pa bili okay, su ovaci. Okay, bro. Ne smijem samo se otetati. Da. Ja mogu jednog bimat, dođi u moj box. E, gledaj sve što gledaj. Ček, pazi. Nemoj tako pikat. Izama, e, tu je. A, pazi, one HP sam. Stopaj. Na vole. Čekaj, chill. Ljudi, čalo. Deci. 110, klik skin. Pijam. A, obojica na meni. Ma daj. Kako obojica opet? Tako roketaš, a? Pff, ali uvijek nas na isti način sjebio. Nismo trebali letat nikoga. Ne trebaju nam kilovi, brate, ovako kad je top 12 situacija, brate. Znam. Jer nisi još došli, brate, placement. Da, ja sam izedio, fora je bila da sam ja izedio to, ovaj, kako se zove. Wall. I ono, samo htio sam ga pikat, kontaš, hedo sam ga. I onda me je sjabalo ono, kad si ti onako stepenicu izedito, kad me je pogodio. Jebika. Jer ja sam mislio dole izeditat, kontaš. Da se boksam. Da idemo u one stare buildove. I sad ga opet pogodim za 110 i obojica na meni. Odma. Mislim, okej. Dobili smo... Koliko idemo sad? Još 6 game, je li tako? Da. Pa, taman, eto. Ajmo, ovo je. Ne se vam fail, tako. I koliko još? 300 poena. Evo. Malo manje. 280. Pa to je 2 wina i 2 ok gamea. Mislim, ili sve 4 ok. Jedan win je to. Ajmo sad pobedit. Sad ništa neću izeditat, važi. Okej. Ovo je konano. Da. Ja idem ovdje, ove kućice. Može. Samo da me ne pušaju i to je to. Ne znam da li ga se čekam u kući, jer misliš da će doći? Prikazala mi glider da vam daš ti. He? Misliš? Prikazala mi na ovih zoni. Pa... Ček, ja ga ovdje čekam. Pa što će? Da. Ne znam da ti pametno to iskri. Ne, previše na killove idemo. Da. Ja sam se jebao da sam izedito ono. Ne treba, samo luta i ono, da uđem steka negdje. A. Ne treba je tebi. Da nam nije trebao ni refresh ni ništa. Al mogli smo ih ubiti, jebato. A što on ima heavy? Ne znam što, ne. Dvojica je bila, jedan se je slajdo, ja sam onog teo ubiti, a mene je onaj iz leve pampo, ne iz desne. Znači, dvojica je bila. Šta je, krekan?
prehalajte. Ano, ne možemo. Na početku odmah valjda. He? Pa nećemo im fati, nema. To je Aron kuć. Pa opet je tamo zona, možemo im snikat kontra. Da. Mislim ovo da, ovo će biti dead game. A loši su baš ono. Treba nam ja game sada. Da. Game. No. Ali ne treba, šta da 200 ako dođemo, mi smo... No. Sad i po da prećemo. 220, 220 ovaj game. I onda smo chill. Šta nam ćeš za heal? Minije i medkitove. Uzmi nove bigove. Šta? Uzmi bigove te. Da. A idemo tamo. Jesi imaš izlutao? Rocket, imaš? Nemam. Pa neću uzeti sad. Zašto? Imam 6 C4-a. Ok, imaš. Jer ćemo ubit neke, 100%. Daj, možeš doć? Da. Ok. Jedne klinamo i onda endgame. Mislim, daš. Ako ga bi imamo. Da, 65 ljudi, ovo nije stok uopšte. Ali gde ovi idu, mene zanima. He? Ne znam, vrati. Kon tam dozu da idu da. Ne znam. A nema ih. Kako brzo ovi izlutaju, what the fuck? Ali uvijek, svaki dan. Jedan landa tu, drugi landa tu. Da. Ok, nema vez. Vidiš da su ove brikove vam srušili. Da, da. Endgame ovdje je sprdnja sa roketom. Da. Ja idem ovdje samo pogledat. Tu gde su ovi ključevi, oni često. Ajde, ajde. Ako ima heavy slučajno. Ima nešto za dva... Ne, ne. Nema? Ništa, nešto valja. Slopša, neću uzeti. Neću ništa uzimati. Da jebe. Znači, ako fajtamo sad imam 6 C4-a, samo na high. Da. Ja ću jedan po jedan, kontaš, da im više sjebem. I ti samo pampaj. E, mislim da su tu, mislim da su tu, buras. Čekaj. Čuo sam da se neko pucao ono sa shotgunom. Da su. Da, da, tu su ja, ja mislim. Ili ovdje, možda malo više levo, ne znam. Da, tu su. Da. Čekaj. Koji assault imaš? Scope? Scope, da. Da ga bimamo? Nate bi sam za 5 scope. Čekaj, 3, 2... Čekaj, ne mogu. Aaaa, bio u mestu lik. Ajde, sad. Ne, sad nije više. Odoš. Na 5 idu, ja mislim. Ne, možemo ga, ne, možemo. Lik je bio pustaj. Evo ga, gore. Gledaj. Da, nemoj još. Gdje ide lik? Farma. I turret je postavio. A tu je drugi tim, vidiš, on svojice. Da, ajde ga bimamo. Ajde, tri. Ček gdje stoji u mesto. Evo ga, tri. Tri, četiri, sad. White. 26 white. Noka. Nice, idi. Idi sa rocketom. Bješi na tim drugim. Idi sa rocketom. Dole ga je bacio. Da, vidim. Dole išu.
Tu je, ja mislim. Da, u ovoj rupi tu. Da. Ode, bali. Tu je! Pazi! Šta, that's da, white. Da. Nice. Jebim. Aj, ubijemo ja ti još to di, počeš. Aj. Ovdje imaš C4, jel možeš uzet? Da uzmem u mjesto... Prodro, pa spočeš uzet. Aj. Gde su oni išli? Šta ti igraš, roket su za... Ha, evo ih, tu dole su, da. Okay. Tu dole čekaj. Je zabilo nešto. Možemo pedat, ja pedam na ovo. Ti idi s ove strane samo. Da, ispod sto. Da, jedan će ih sa leva, jedan sa desna. Ovo pedam ja, da. Može. Gde su? Ispod su tu bilo na crvenom orku. Aha, tu je. Dvojica. Uuu, bimo me lik. Tu je. 60. Okay. Ovo je 60. Jen je iza mene, ja mislim. C4 imam, bacim samo, kad možeš. A ja me C4 hoćeš. Jen je na meni. Šta na tebi bukvalo? Da. Baci okay. Ti onome C4. A da doći na tebe toga, da gdje. Ovaj, to onaj tvoj. Bra, pucam ga. Aj sad tvog, da znamo. Dolazim. Jo. Raznić. Dropo dol, ide na teammate-a. Ček. Teammate je gore. Teammate dead. Da. Ja ću ga C4-at. Aj, C4-aj. A daj jedan po jedan. Ma dobro. Evo me. Aj, ali još jedan, ili imaš još jedan? Nemam. Na wall sam, dođi. Imam wall. 106. Ma ovaj heavy, ma. Ovaj tu. Mašin. Tu ovaj. Mašin. Pa svaki wall uzmem, ovaj. Ano je, kiš. Ajde se nakilamo negde. Jel ima negde slurp, rak? O, catch! Ma da, to imaš. Aj, da bude gold loot. Dosta epic. High voltage. Aha. Možda ti sam gljive dole da ne vidiš tamo healove, tu ih ima. To ću za endgame. Pa, ja ću trebat uzet neke healove valjda. E daj, dođi na gljive odmah. Ček, bandage. Rokita, dosta lag gdje. Ma neću ići tamo ja. Ja čekam ovdje, gledam. Okay. Uzimam mac, nemam ništa. Onda ću ja povijem. Na farma ti tu brik. Okej. Okay. A sad samo endgame, okej? Okay? Da. Nijedan wall ne smo mu editati, to je to. Jedi je ko editam, ovdje smo dvojica. Da ga barem jednom pogodi. Ali su se isfajtali tamo. Bože, sad ću. Top 20, svi su duo. Ja sam baš dobro sam. Tri je bigovi ovdje, ako možeš uzeti. Mogu. Bigo je minije nosi. Sad čekaj. Gore je 5, ja mislim, na ovi kućici. Da. A ide gore samo i sad čekaj. Ajde, ima sad kako boks ti gore. Mislim da pulamo zvon, iskreno. Ča? Da, ova zona će biti ovdje. Da. Dakle, bio je dao epic pump, da? Šta? Da, dole je bio. Epic pump je epic havoc. Nice. Da, sad na win i to je to. Imamo 4 killa, ono, 6 u endgame-u i to je to. Ako uzmemo high, ubit ću sve sa ovim heavy-om. Da. Nice, ono smo. Ali ja ću samo čekati iza tebe, by the way. Ej, jel si aktivirao zadnji augment? Imaš ovdje gold. Ako nisi. Nis. Imaš gold ako ti treba.
Da, idemo na planinu posle. Od ostane od. Ha, pa može, da, zabili su top. Evo ga. Taman da ja uzmem malo brika. To su više brika. Hoćeš metal ili s full? 470. Pa lagno. Ovo ti je metal sve. Okay. Pazi da neko iza ne dođe. Aj box sam za svakom. Nemoj da predoći. Sekund. Jel mogu brzinsko na WC? Ajde. Je 100%. Pa nemam pojma. Idem u kon. Lagano, samo nemoj... Koliko ćeš, koliko ćeš? Šta? 10 sekundi. Nakon, ajde. Koji to 10 sekundi on? Ugaće piše. Uma. Ove, ove, možda je bilo 20 sekundi, sorry. Koliko je bilo? Eto ja broju. Koliko je bilo? Šta ja? Nisam imao pametnijeg posla negdje da brojim. Najč. Eto. Au, 30 ljudi, brat, četvrta zona. Pubove igram. Ajde upalim klimu lagano. Ovako, 23 iz... Brat, ja na 25 se smrzam, iskreno. Je pa ja imam na 21, ono, ali sad... Sad neću. Ma da, 21, brat. Boga mi. Ajdemo ovdje. Dođi. Ok. White line. Idi ovdje, ne, idi ovdje, idi ovdje. Brutal, onaj capture point nije bio uzet ili se isplati, ne ja. Ma ne. Našao li kova free 200 pojena? Da. Sam izavljujem. Ma možemo više, ja bi nekakvih 220 minimum. Da smo onda baš chill, ono, imamo još koliko da, posle. Da, uzmemo vini. Sat i po. Sat i 20 minuta ćemo imat. Da, 240 pojena. Znači... A ne, može još 40. Mat, 700 sam. Hvali za ovoga, ne? Da. Aj, chilluj ovi kućici. Misliš? Da. Ja trošim prostor. Pa šta će nam nešto više, ono? Ja mislim da su ispod, ISKR. Imaš takve gdje bila. Nema nikog ok. Ok. To je to. Šta radiš? Šta radi, ništa? Pa AFK-aš. My bad. Aj pull desno, dođi. Ajde.
Odakle? Sa evo. Ovi su baš neki narkomani žešći. Gori od diska. Okay. Hoćeš da ti pogledam za heavy shotgun? Gledaj, gledaj nas ili? Ha? Gledaj nas, island, daj da li... A koji heavy? Nema. Aj popaj big ili nešto. Imaj dobar gljev ako se ne varam, čekaj. Naći joj gdje, mora biti. Pa ne, ovi su debili, žešći. Dođi kod mene ako možeš gore. Da, našao sam gdje. Nice. Samo dođi kad možeš. Oz. O, tu su likovi. Jebeni mater. Otavio se. Tu je, tu su. Ovdje je bio, možda se ispustio dole. Da, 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 dole, evo ga. 30, okej, okay. Koga jebe. Ostavi to. Trebamo zavući. Gledaj lijevo, aj probaj lijevo skinuti ih. Zadnjeg, zadnjeg, zadnjeg. 33. Nemoj. Krekaj. Okej. Okay. Pazi iza. Da ti neko ne lenda. Samo dođi. Likvi su danas naša. Pa da, pa to sam rekao. Roketaj ako mož... ne, nismo. Nemoj roketati. Dođi, koji smo zoni. Gledaj stajpove. O, sjebali smo se. Builduj wallove, builduj wallove. Okej. Okay. Nice. Čekaj. Ne, ide u smo zoni još. Nice. Još ovdje. Gledaj, ispod nas, ovdje. Da, 40, sto. Kile to. Pokpi kile sve. 80 white. Mrta. Mislim white, jebe. To moj teammate. Eh, da. Pa, ne, bloku si me. Ne, nemoj, ja imam heavy shotgun. Teammate moj. Ček, nas heavy, a neko. What the fuck? Da heavy nam floor. Baš debil. Da ga ja heavyam nazad. Nemo. Gledaj, tim sa strane isto ima heavy. Svi heavy imaju. Brdi. Okay, ajde, pomak se vam boks iza. O bože, kidaj. Da li idemo na ovaj body, da? Ne. Evo ovo strak. Ne još. Čekaj, ako ovi ne idu. Čekaj, aj, idi nazad, da tebe ne bima. Ja ću nešto uredit. Likaj sam iznad glave, taš. Da. Okej, okay, tamo nikog nema. Hoćeš odajmo na body ovaj? Da, spusti se. Pazi iznad. Evo ga. Nice, kep. 3 kep. I više ako 120 me to. Koliko? 120? Da. Aj, zabila je ovako. Ček. I ovdje ću ovo potvrno. Jer imaju svi heavy. Imaš meni ovdje, meni stavi stih. Šta? Baca neko, ja mislim C4. Gde su, gde, aha, evo meka. Čekajem se. Da izedi tam. Ne, nemoj. Ti možeš bacit, ja ću ga heavyat. A šta da bacim? Ovaj. Ne, imam mini i big gun. Čekaj, aj bimoj ga. Dođi vamo. Ne, nemoj, iza mene idi, iza mene. Ovako. Aj, taj wall, 3. 4, sad. Ne, nikog, okej. Okay. Koga jebe. Aj, tagam zonu, ček. Ovo idemo sa raketom. Uzmi, iskoristi. Aha, ovo idemo sa raketom, a? Aj, samo sve neko bolje glira da krenemo, da vidimo malo. Aj, u stare bokse možemo, doći. Aj. Pazi! Ovo nije dobro. Ovo, okej. Okay. Mogu zabildat odavdje, samo bildaj iza, molim te. Okej. Okay. Ti samo bildaj iza. Da. I budi sa mnom, bukvalno u istom boksu. Okej, okay, ovo se mi nije baš isklatilo ovaj. Jesi tu? Trč, da. Okej, okay. Evo, u zoni smo. Ja sam u boksovima, gde si ti? Dođem. Ja tebe ne vidim. Aha. Viš. Da, na tebi dođemo ti na mne. Alo, pušaju me, kebija me. 100. Paj, oh. 1-1.
Bože! Ne, ne smemo splitat. Ne. Ja sam logično hitao lika koji... Kako ti nisi hitao? Tačno sam znao kad je išao kod mene da će heavijat. Pazi, i tebe će heavijat. Zabila se u kovu nispod. Nisi trebao ići tamo za sebe. A ono, bolje što dublje da u zonu uđeš, ne? Da samo istrpaš to ti. Chilluj samo. Imaš raketu, samo chill. Dobšeć. Ja ću ti tagat zonu. Pazi, zona ti je tu. Nakilaš se lagano. Rokta će mi naglo. Ove će te pušat. Buildaj, buildaj, Boras. Kako meni je tal floor, brat? Ne, pogledaj na live-u, gledaj koliko glupo je bilo. Samo pogledaj, molim te. Ovo mi još 5 game-ova ima, mislim ovo. Pa da, džabe. Mislim, treba nam 250 poena. Jel tako? Da. 250 poena. Znači, ako pobedimo jedan sa... Treba nam dva dobra gejma i jedan solid. Uda, dva dobra gejma i jedan chill. U sat i po to možda imamo. Šta? Možda se i može to u sat i po. A može se četiri gejma u sat i po, ali... A da, ali... A... Nećemo fail, da to mislim. Da. Nećemo fail. Ali nismo debili, mi na takvim poenima ubijamo ljude kao da smo, ono, kao da su NPC-ovi. Ajde, odmah. Ma možemo lagano, Boris, ja ti kažem. Jump. Da treba nam samo jedan dobar game opet da vinamo i... Da, možda će neko ovdje, mislim, puno ljudi će sad ovdje lendat, tako da pazim. Imamo 5 game-ova. Lupam ovaj game sad da vinamo i... A jedan win samo i dva decent. I mi smo kolali. Okay. Jedan team... Hajsam. Jedan team... A on idu na... Na kuć. Ovi idu. Ja idem na ovu kućicu. Može. Ovo brat runa sad hoda, znaš. Ček. Očajem se. Ček. Ne čujem ništa. Ubit ćemo ih lagano. Joj, kad bi ja dobio gun, samo pištol imam, what the fuck. Već 6 white. Nice. Baš se očajem. Uzmem ove chuck splashove i idem. Na njih. Ajde. Mislim, bačimo. Imam shotgun, okej. Okay. Idemo, a? Ajde, idemo. A ja snikam. A ja mount. Ali ne znam gde su. Mislim da su na te doktora. Ček, mislim da je jedan pliva. Ne, ovo su... Ne znam gde su. A idemo, spobjegli. Idi samo na kuću. Mora se pobjegli kontom. Ne znam. Baš pičke onako su pobjegli. Baš ono pusi mu... Evo ih, evo ih, evo ih! Aha.
Čekaj, čekaj, sekund, čekaj. Djeco, moš? E. Bijeli skine on. Lomacima. Evo ti. Holdam ti sve. Okay. Imaš buildova. Evo ti, ali ne znam zašto si ušao u njih. Mi se isplatilo ovo. Nisam gdje ti imi tebe. Ček. Aj play uradimo. A ne možemo mu skočit na glavu. Jedino ako ga ja kounam, da ga kounam i ti mu skočiš. Čekaj, je li ona high na ovom je... Ali ne vidim ga. Iz... 50, ma da, odakle me hita 150? A zvoj sas. Ja nema buildova imam. U HP, 70 white. Dead young. Tu na meni, 70 white. Tako. 50, dead. Bro. Ne, ova sezona je mnogo glupa, baš ono, ja uvijek mislim da je jedan i na kraju dvojica. Bukvalno koliko sam skonto, kako ovi ljudi igraju i ova sezona samo da smo zajedno, bukvalno u jednom boksu i tako se igra. Niko nam ništa ne može, ako igramo tako. Probaj ono, ja ću buildati, ti probaj samo ono, bit sa mnom u istom boksu i to je to, izve. Može? Može. Samo gledaj gdje idem ja. Tako ćemo pobediti. Hvala. Da idemo na ove kuće. Idiot. Eto imam. Imaš ti rocket? Da. Ljudi, napišite mi samo jel se lepo sve čuje. Ili nešto ne čujete. Ako je nešto sjebano stupno. Zgleda ti je top koliko smo? Redeploy sam dobio, šta? Ne, nisam. Pa možemo pobediti još uvijek. Malo čaj mi se lovi. Ano nismo ni top 1 kao top 1. Jesi vidio ga lik pa društvo? Pa i kola ćemo valjda. Pa ako kolamo, ja ne znam. Kola ćemo 100%, samo... Samo ovako, samo da ti ideš, ono... Sa mnom i da ne editamo nikom i to je to. Mi smo kolali. 100%. Jer ubijemo svakog, ono, ali... Koliko imaš kiova? Jedan? Nula. Aj još jedan da dobijemo. Za heavy, ako bog da. Ovo imaš ovdje ako hoćeš, šta? Maven pump imam, sve, Maven šovdje. Nemo našem. Aj na... O, gledaj gdje su antene.
Idem ja ovdje pogledat. Ne, ništa nema za dva ključ. I, da, ne, imaš čak... Imaš 6 ovih bolih splashova za jedan ključ. Za jedan? Da, ako hoćeš. Na, to su obični, nisu... Egzotski. Je 100%? Obični, da. Ja vezmu to. Mislim, ono treba hvala ovom stru. Nosim 6 mina i bigo. Samo param. Ajde budemo što bliže. Kao što ti sa healima, macim tu. Cap 2-2 da kažem. Ja imam cap 3. Uzet ćemo ovdje brick. Cap 1. Mislim, ja nip. Još. Kako ne... Mislim da ovo Ancon. Ja mislim. Nic. Ne, bio je neko od. Odavde pedamo na cash, maybe. Da. Pa bit će za 19 sekundi, ili? Da, može. Da, 15 sekundi. Na replacement. Preko 250 ovaj game, ako je nam... Da, a idemo. Dođi. Ajde. Sad se spawna, ili? Mislim nešto bit. O, tu, iza. Aaaa! Jebem im. Alo, what the fuck? Ja se healam. Okej. Ja vezmem naš cash. Okej. Da. Ovi idu iza tebe, valjda. Neću ih bimat, jer... Ja pedam ponovo. Ajde, mislim da su otišli. Odao sam. Nice. I mythic, ne, gold loot, nice. Bim, ooooo, da, mene puca. A, on ne konta da si mjade. Šta? Ček. Iza velikog kamena, bijam ga. 130, 190, 190, 190, 190, idem to. Koji skin? Aha. Bijeli. Bijeli kao sa maskom. Pa oba dvojica su bijeli. A ima maskom. Ovoga, ovoga. 50, ovaj iza. On ide na naš cash. Boksan! Nije. Uzeo sam loot od cash. Nisu uzeli loot od cash. Ne uzeli su. Slurpe uzeli. To je samo jedna na tebi. E, spojit će joj se. Pazi. Pijem big. Oooo, koji debili. Trebamo ih ubiti. C4, C4 ima. Pazi. Jel ima negde tu C4? Aha, još sam. Ima charge, ima charge, pazi. Koliko hita to? 200. Pazi, baci opet C4. Radipamo. Ne. Tu je. Pazi, samo nemoj pikat, samo ostanji na haju. Ja bi dipu iskreno, grifam se. Ma ne možemo sad dipat, bukvalno. Zašto ne možemo? Šta, bimat će nas. Zvon prik potreš. Bimat će nas. Vidjet ćeš. Jer su debili. Ako su sad, ako su sad pušali, ne, bimat će nas, 100%. Pazi. Na low round ide li jedan? Pa neka ide. Pa neko oni prvi idu pa ćemo ih mi imati, to je to. Samo pazi da neko iza ne dolazi.
Odakle? Bukvalno dole, northeast, 40. Pokušavaj se popet. Evo ga. 20 ovaj, mene je headao. Pazi, na tebi obojica. Vidim. Obojica sam. Jedan white, ovaj. Ali popa ovaj slurp. Ovaj tu, tu je white. Ali okay. Popa slurp. Chilluj samo. Rokte neko. Da ne rokte li. Da idem ja na ovog, da roketam na high. Kao to što, ja imam 200 maca. Ja 100. Znači samo chilluj. Dođi kod mene, u box. Dođi ovdje. Okej. Okay. Mislim da će nam roketat u box. Neću. Mislim čućemo. Iznad mene je, tačno box iznad mene. Charge ima ovaj. Znamo. Top, sam ne izbog. Roketa! 100 je, 100, 108 jedan. Ne! Kako? Ovdje je, jedan, ali ovaj je ovaj full HP. Ja sam full dole. Jen ti je dole. Gore se penja. Dvojica na tebi. Finišo me. Uzeli su loot. Tamo beži ako možeš. Roketaj se! Oni su na loot. Ne, chilluj tu. E tu. Iza kona, iza kona i nemoj pikat. Ali roketa je. Ne, kad se ja ću te. Nemoj. Čuće. Samo tu chillaj, gledaj, imaš medkit iza dole. Jel ga vidiš? I sve imaš, i bendiće. Kad se? Ja bi iz tu idi na ovaj meta, da? I skoči na onaj, tu skoči tamo. Preko. Sprint i skoči, nemoj ništa buildat. Samo sprint i skoči. I popni, ne. Okej, okay, jebi ga. Dobro je. Chillaš. Imaš gore još bandaže. Tamo imaš nešto za dva ključa ako imaš. Ne znam šta je tamo. Žao sam dipati su ga fajta, brake. Kad je roketo, ja sam samo išao gore i lik mi je bio na paci, ja sam ga pogodio 108. Ali, ono. Onda sam bio 0 maci i pogodio me lik, jebi ga. Ja ne znam gdje su. Čekaj, samo chilluj. Gore imaš bendiće, nemoj tu stajati. Vidjet ću te. Oni će očekati još minut, 100%. Medaj se pa idi po bendiće, koliko skida zona? Jedan. Na 12, nemoj još uzimat, posle kad se medaš uzimaj čest. Na nekih 12 upali i to je to. Ovdje će joj te vidjeti, bimat, 100%. Pa tu je u veni, sve je tu, ali zona, evo. Idi gore po čest pa idi po moj luti, to je to. Ja mislim na tvojoj kartici. Da? Ja mislim da su oni na tvojoj kartici. Ma ne, nisu takvi debili. Valjda. Možda da malo još se čekaš. Uzmi bendiće, tamo iza ih imaš negdje. Dva tek čuva. Nice. Ja bi ja moram krenuti. Nema nikog. Imaš boli pump si imao, alaj. Koga jebe? Ma smara, no, imam mnogo, brat, po 30 ga hita. I liko je svajte ispravljeno. Aj, sad me daj. Levdje švajte? Da. Gde smo zove? Nismo, zašto?
Nemam white heala, dva tike. Diži i dobit ćeš tamo white heal. Imaš bačve i svega. Imaš, ej, a jel imaš ki? Nemoj. Ne. O, ima ono, oni check splashovi. Diži, samo diži, buras. Desno je možda jedan, gledaj. E, gledaj, mi smo dobili zonu. Da. Al kad bi ti dobio white heal, ne znam, da dođem kod tebe mora, i da idem u zonu. Mora biti onda še real nešto. Da idem ja u zonu. Da, u zonu, gledaj. Hajde, nađi nešto, buras. A! Tu je loot. Daj, najjače. Ne, ali nema white heal. Ne znam, imam bačve na sebi. Nice. I jabuke sam naš, i... Aj, roke tamo! Što ti roke ti imaš? Da. E, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo! Healuj se, healuj se, ja roke tam. Imam kebuđe. Alo, ali bolje ostane nam je deadside, jel? Pa ja sam valjda... Da, dvojica me bima, pa... Daj! Nemate život! Jel možeš dić ako ovdje ostanem? Ostanem tu, zona se otvara svakako. Eee, diži me. Ali hito me je, znači da... Da, dođi vamo, brzo. Odakle ste nakal? Tamo, naprej. Ma ubi se, dečko. Tu sam, tu sam! Na glavi ti je. A tu ti je, da. Bimaju ga. Hila se. Minija, ali dvojica, džabe. Nemoj da pikaš, nemoj da pikaš. Koji je retard? Bože. Lijepi izgore na brcu. Imajte brcu. Medaj, buras. Prikazat će im plus. Kakav plus? Ma... Ima kako raci. Pazi. Ono idi. Boksaj se. Dva boksa, tri boksa. Da izgleda ste i duo. Ne, ovo nije dobro. Bimat ćete joj iza. Okej, neće. Ajde, buras, samo klačeš ko više placementa. Na top 13 umiremo, pitam to. Šta? Na top 13 mrtvih opet umiremo. Ne možemo normalno i otimiti. Ne. Pa debili čekaju, ne. Jel nisu iza tebe likove? Prošli su. Ne isplati se ti, uopšte. Ne, buras, ne. Idi iza drveta desno i to je to. Da sam zonišao. Tu chillaj, samo gledaj iza bukvalno. Tako se postavi i gledaj iza. Prosto iza zona tamo otvorimo se. E, samo placementi, sad su sve placementi ono. Ali pazi, gledaj gore. Na brdo. Neko ne dolazi. Gledaj, slušaj, samo uvijek zabilaj dva metal boksa. I to je to. Ma da, dva metal boksa dodaš emaci. Pa sad dva metal boksa i posle, i to je to. Nice. Dobro. Idi gore, moraš gore. I zabila je dva metal boksa da izgleda da si duo. Doći će joj. Ili u buš. Uči buš. Jako je neko njegu. Samo chilluj. Zadržim jar. Ne. Pucat će. Da, pucat će. I like it. Ovo nije više. Mid game fight nam se ne zajebo sam. He? Mid game fight nam se zajebo tam bi.
Nismo trebali fight, mislim, trebali smo dipati za onoga fight. Ne smijemo mid game fightat, brat. To nas je. Znam, ali prvo si ga ti bimo kontaš. I onda smo otišli i uzeli su nam catch. On. Ali dobro, nek su nam uzeli catch, trebali smo dipa to put. Imali smo high, da smo otišli, ostali bi nas. Pa ja sam imao 100 maca, ne znam. I da bi imao malo više, ubio bi i ono klika. Ne znam, ona je sa roketom ušao u nas, ja sam mislio da si ti na onome i da ja onog gore ubijem. I onda opet oba dvojica na meni ono. Alek. Pa dobro, imamo vremena za 3G. Pa imamo vremena. Dosta je dva vina. Ne, koliko je vin? 70? 65. Teško će biti, ali... Pa možemo 3G malo igrati. Da. A nove lokacije se ne isplati lendat, ne? Ajde, brda ljudi. Šta? Brda ljudi ima, brda ljudi. Aj, taguj. Bum, bum. Ovi mid game fighter. Baš očel. Ali u svakom ovom mid game fightu nekog pogodim za 100 ili 150. I onda mi dođe njegov teammate. Jedan tim ovdje samo. I niko sa nama. Valjda. Jedan tim lenda na ono dole opet. Dobro. I ti na ovo hoćeš. A ti su još nam gdje ga onda. Sad ne smemo failat bukvalno više. Moj, no Ferrari. Možeš uzeti big ili splashove? Da. Šta možeš? O, bilo što. Evo, ja sam i...
Nakon keša se ne treba fajtat. Možemo fajtat do keša nekoga. Da. Ali nakon keša ne treba nekoga. Jer nam to sve endgame svaki. Da. Ali uvijek je prije keša. Ili na keš. Idemo odmah tamo, kad uzmemo ovo. Jer ovdje su baš loši igrači sad. Big, jel možeš uzet? Evo ti, baci. Bo, baci pa mi. A idemo. Ajde, imaš ti roket? Da, imam. Da roketamo? Ma ne. Pa oni nemaju ništa od luta, buras. A idemo. Dobro što. Gledam da ih bi imao. 60 ljudi. Jo. Hoćeš da probamo... Ne, ne isplati se nam to. Kad nekog bi imamo da ih pušamo. Ono, odmah. Samo top 4K. Tako slušao što mi je već. Pa gdje su, what the fuck? Bukvalno nestanu ovi ljudi. Ne znam, ili idu tamo levo okolo ili šta? Ili idu na ove kuće? A idemo na ove kuće. Većinom je jedan leda na te kuće i neko vode. Pa jesi ti to luto? Ne. Onda su oni izlutali. Onda su negdje ovdje. Možda su nametalo nešto gdje pet. Nisu toliko brzo otišli tamo valjda. Ono su... Evo 55 ljudi brat. To ti kažem. Moram je tvoj game. Moramo i dobit puno killova ovaj. Da. Mora čak do 300. Ono ko prvi game da odigramo ovo maybe. Treba će... Tri... Da, do 300 da kažem. To je koliko? 15 kila? 15 kila. Ok. Ok. Ako to dobijemo i sljedeća dva, top 2, onda smo čići. Hajde dođi. Mi imamo još 3 gamea nakon ovoga. Još 2 možemo odigrat. Da. Ali dobro, kažem ti, umre, ono jedan ovaj spawn, znaš. Ali dobro si. Okej, hajmo sad full fokus na ovaj game i to je to. Gdje da pušamo? Ja bi ostavio ovdje se trenut. E, tu! Ide tamo, na ovu kuću su sa ziplinom. Ne, dole se je bacio. Tu su opet dole. Dođe ovdje i bimamo ih. Ali polako. Nemoj da te vidi. Aha, vidim ga, na vrh kontejnera. Ček. Dvojica. Ček, evo ga, ovo gledaj. Tri, četiri, sad. Ne, paj. 80, ajde. Aj, rok. Aj. Ja ću kasnije, ti samo se zabili. Ajde. 50, white. Ovaj na meni. Gasim. Aj, ubim ga. Uvijek. Da si timit, lako. Obojica su u jednom boksu. Kod mene. Ajmo na jedno. Čekam drugi, čekam. Zajedno su, opet dobiješ 70. Chillaj. Uzimam im wall. Kon sam im stavio, gdje jedan? Čekam ti drugi. Pa. Ok.
A vi našao. Ovako. Pazi me, dozgo. Možda pobjegne. A praraz. Jel tvoje iznad, jes? Ček, ček, da. On je tu i dalje. Da, iznad. Jelaj se. Ne izdječeš. Šest si fora, jel možeš uzeti? Da. A idemo. Roketam ja gore. Ajde, roketam. Otišao je on. Valjda. Kako uspio otišao? A gdje ovo su bildo je njegov? Tu. A ne, doći će nazad, da, tu je zabildo, doći će nazad po karticu. Onda, okej, ne vredi čekati. 250 sekundi. Pa gdje je mogao ići? Jel ima jama pa dole? Pa ovo je bilo, ima da. A onda je otišao tamo i nazad, ili? A na cache odemo. Tamo taš. Da budemo cancel, e, idi na cache. Ja ću ga čekat tu. Gledat ću ono, ako dolazi. E, u ovom boksu, okej. Okay. Odakle može doći, what the fuck? Ne vredi čekat. 5 minuta treba kart. A za 2 poena, ne vrati. Evo, glajda neko lijevo od mene. On je tu. Čak, ja tu chillam. Dvoje se glajda, ja i... Da bolje dolazim. Dođeš, da vjerujem. Evo, evo me. Možemo i ovo isvjeti. Tu sam. Da, nisam ovo da. Jebem mu. Sorry. Ovo ste čela C4-u. Šta što imam za heal? Ja imam minije i ove slurp. 6 splashova imaš. Odlično. 6 splashova i 6 C4-ova imam. Nice. Bila ste u raketi, loze minije. Ha? Pa raketu ostaju. Ne znam, na benzinski su. Gledaj, farmaju. Da, možda idemo na to. Aj, čekaj, izetam ovdje isa. Da nas ne vide. I da dropam gdje ovdje. On nas ne vidio, znaš. Dođe mi stojića nekako. Ovdje izbjel da vam primjer. Evo me, tu sam, da. Ali polako. Znači. Ovo je full dead side, ove možemo fightat. Chill, nemoj buildat. Znači. Ti imaš SMG samo. Da. Tu su išli, ne, tu je jedan tim. A gdje su? Tu je jedan. Eno ih. Ma što ne vidimo lično. Ma to se nam ne isplati. Heavy, jel imaš? Ne. Imam jedan. Joj. Ček, da vidim ako imam augment. Ki. Opcija. Da, dobio. Nice. Ti imaš gold pump, ili tako? Da. A neka nas ovo napumpi. He? Čekaj, imaju lik ispod nas. Gde? Tu vidiš, 300 boksa. Ne, tu su oni, vrati. Liki što su napumpi bili. Misliš? Onda da. Pa da ih čekamo, ili šta, nekon? Pa ne. Ček, idi tu, dođi vamo, iza.
da pogledamo. Tu će 100% neko doći. Ne znam gdje je onaj otišao dić onog. Ako je uopšte otišao na... Malo za on. Šta je to, bot? E, lik, lik, lik! Gledaj, da, tu. Bime ga, 3, 2, 1, sad. To je onaj solo, to je onaj solo, to je onaj solo. Da. Od glavi sam. Bješ iza. Ne, oni će ga ubit, pazi. Za drugi tim će ga ubit. 50, 50 fight. Pazi. Drugi tim će ga rešit. Neće. Na volu sam. Idem u ispod. Chile, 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 chile. Dobro. O, sorry. Da. To je tim je to da nakon. Ne vidim gdje su ovi iz novog tima. Ma imaju 300 boksova. Aha, u zadnjem boksu su, okej. Okay. I misliš da mogu sa heavy-om? Ma nema šanse. Aj, čekamo ovdje, buras. Let. Ja ću jedno kod ovih snajper. Imamo 2 kila. Još 14. Jel mi možeš, jel mogu ja ići tamo gdje si ti sad? Ono da mogu samo pikat, idi, da, tako. On je ome prvom bukvalno ko ono. Pazi iza da neko dolazi. Ti samo gledaj sa shotgunom iza, nemoj ništa bilat. Samo gledaj iza. Pa znaj da su nas. Pa... Da, sad znaju kad si... Ma da, da su oni vidjeli kako sam ja ovo srušio. Valjda. Aha, evo ga. Sto! Bro. Jo, nema su... metkova, nema metkova za snajku. Ja, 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 doći. A oni nisu zoni. Ne, ne. Ne mora ići. Da, sto sam jednog, ali se je nahijelo. Iza će joj ići valjda. Da, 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 roketaj ovdje možda. Da ih sačekaš. Ako roketaju... Imam. Ako... Čekaj, su tu ili su otišli iza već? Da, oni su otišli iza. Rekao sam ti. Aha, nikom. Joj. Ček. Tamo su zabili. Aj, da ih pušamo, a baš su onako... A ima tim urost. Dođi, misliš? Dođi. Pa baš noob izgledaju ono, iskreno. Aj, dođi lijevo, zato ima tim, dozgo. Nas ne smaraju. Da idemo tu, a? Na koje idemo sad? Na ove desno? Ja, na ove lijevo. Levo? Na ove? Okej. Okay. Da. Pazi! A to je problem, gleda, što gleda, smo gleda. Ne znam, možda ni na koga iskreno. Pa ako idemo sa rok... Čekaj zon. Aj, sačkamo zon ovdje. Aj, čekaj. Idem ja po... Bolt. Oko je retard! Ovo su baš imbecili, ali baš ono žešći. Tu sam za sekund, jel chillaš? Ajde, jel imaš big? Ne, brate, imam 6 splasha, 6 c4. Aj, full desno znam doći. Odmah. Jel možeš jedan, ček, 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 ček. Jedan splash bacit. Ajde. Ja. Iza ovdje idem. Pazi, ovi bi imaju baš. On gleda drugi tim, neki. Imamo free rotate.
Okej. Okay. Ovo. Ostanem ovdje. Aj, dođi na haj, dođi na haj. Ićemo pravo tamo. Dođi tu, dođi tu. Glej, ovako. Manja pravo crvena marker, ajde sam da vidim lagir. Evo, u zoni smo. Da, što najdublije u što u zoni još. Iza, evo ga tu, tu je lik. 50. Pa oni će svi treba doći kod nas, ček idem jednu. Pa drog ti. Ok, nije mi puno pogodio jedan put. Jedan splash mi baci ako možeš. Pazi. Ne znam da li splash je bacio. Možeš, ne, nemoj onda. Ma ima, ima i tu gljive, ali ne znam gdje će zona podati. Ne, neću tamo. Tu, pazi. To je sto fighter, možemo gledat tu. Nemoj one. Mislim da ćemo morat roketat preko njih. Da. Oni su roketali, oni su roketali. A idemo. Ček. Oj, debijeli. Aj, splashaj me jednom kad popam. Splashaj jednom. Aj, uzmem sam. Aj na njih. Ne, nemo, ne nemo, da ih fajtamo, ne, ne da fajtamo, nego uz, da smo u zoni. Okay. Ovako. Da, da, da. Gde si ti? Ispod tebe. Boš mi lik, alo. Lik mi si spas. Ček. Let's. Pa... Ne smemo ovako, opet smo bili razdvojeni, ono, u jednom boksu. Ja nisam mogu doći kod tebe, mene su bimali, ono. Ja pokušam doći do tebe, ispod me ruše likovi, brate. Prav, ja živim samo sa tvoje. I ne znam što na njih ček. Boksu, ne mislim. Naći će me, jer... Ma. Pa, bilo je to dobro da smo na njih otišli, nego... Ne znam kako si ti... Došao do dole, ono. Pa oni me srušili, dosta. A? Mi imamo vremena ovdje, zavisiš od... Možemo sva tri igrati, ovo? Ne, ne, dva. Brato, igramo sad jedan full... ...key uđe uzeti. Hoćeš tako? Pa hoćeš neki hotspot da ubijemo puno ljudi. Ha? Kako to hoćeš? Šta? Kako god hoćeš. Pa najbolje je neki hotspot, ja mislim. Ajde. Da ubijem puno ljudi i to je to. Ali jedete, kako ni jedan put nismo zajedno? Ali baš ni jedan put. No, ono sad dva vina dovoljno za kvalo, to je. Da, dva vina. Ne, nije dosta dva vina. Ne, 130 dva vina. 67, ali dobro, valjda će imati kilova, nešto. To je 20 kilo, to je 20 kilova ukupno. Bukvalno dva vina sa 10 kilo. Da. A idemo na ovaj, hoćeš? Koji, koji najviše znaš? Ovaj, ovaj ili ovaj? Ha?
Ne znam, vrati, ovo je. Onda idemo tu. Moram magiju mirat, sad idemo na netaver. He? Na netaver idemo, što zove, da. Pa ni ne treba nam to, ono, samo da ubijemo svakog sad, bukvalno. Mislim da je sad najbolje da ubijemo što više likova. Jer, ono, imamo jedan game da ga vestamo, kontaš u sljedeću, ono, da. Imamo 8 minuta. Probaj, ono, ubijemo sve ovdje, nalutamo se, pa onda pušamo. Kontaš, ako dobijemo sad win sa 15 kila, onda je samo još win sa 5 kila. Mislim. Da. Pino je da dobijemo što više kila sam. Ajde, umre. Jel imaš najbolji spot za ovo? Ne, gledam na dole. Jel će ovaj na mene ić? Neće. Jen je tu lendo, baš iza. Neko glide, ajde. Da. Sad, od botova mislim da će dobiti. Ne. Ja sam otišao ovdje na haj. Aha, vidim jedno. Ja sam rifto slučao, ne, ne. Okej. I'm done. Kroz malu rupicu me je ubio. Ovo nema nigde. Da, obojica je tu. Aj, ubi me, najjači si buras. Baš najjači. Pa jesi ti isplatio ovo radit? Da bežeš. Šta je pravnogit? Mislim, ne znam, radi kako god hoćeš. Sve jedno je ono. Da, ovo je mene snajpo. Kroz malu rupicu. Lega što cilje. Rokete možda. Ne na njih, nego ono, beži. Ali i kod ovdje? Ne znam. Možeš mu srušit drva ako je tamo. A! Ne imam se učiniti. Kon bilo, kada tu će neći. 54 čovjek, brad. Ovi game iskoriste da se vine, brad. Thank you.
Jel ti karta unutra ili na krovu, ne? E? Jel ti karta u skradi negdje na krovu? Na krovu. Nisu tu. Ja bi išao na to mjesto. Da, da, da. Čuče. Shiftuj. Mislim, shiftuj. Polako idem. Gdje ideš ovdje? Da. Lakers je spomenu. Jaj. Nice. Nice. Finish. Pazi, ima još više. Chuck splashovi, finish, sve imaš. Aha. Splashuj se, splashuj se. Ima još si fora 100%, pazi. Imaš ga jedan na jedan. Najbolji si. Nice. Halo? Novi tim. Novi tim. Dva splasha brzo možda. Nice! Ovo je onaj full. Idi gore, ono, vestujemo maci. Nice, imaš minije? Nice. Nice. 100 maca. 100 metala. Chilluj samo, miniji možda. Nice. 50 helta si. Nice. Nice. Dobio si nešto poena. Imamo još za dva gejma, lagano. Da. Vada će nam naši gejm brzo. Šta? Da, da, da. Ček. 250 poena. Koliko treba još? Još... 150. 170 poena. E, 160, 170. Koliko je to? Ali ja ne znam, mi stižemo dva gima. Da. Koliko je to? To je... Win sa... 15 je 100. Mislim da ne stižemo dva gima, vred. Stižemo. Dva bina sa 10. Ovo će biti zajebano. Samo sad vint, ajmo. Idemo ono, ono lokaciju i vint. Ne. Ako pobedimo oba dva gema, to je 130 poena. Onda još 40. Ukupno, da, ukupno 20 kilo. Valjda nam može uspjet. Teško, ali jebi ga. Ajmo. Šta je bilo ovo?
Brate, pade mi. Sramo je. Da sam imao ovaj tijel, mogao sam ovaj tu uvjeti. Jedan tim. Idem na ovu kuću. Ja sam opet. Previsok. Gdje ideš? Ne znam, imamo isti drug. Kako idem ja ovdje? 50-50, ja ne uzem. Moraš vis. Na vrhu ima jar. Umruz. Dođi vamo. Mislim da moraš dipit. Lenda teammate. Tu ti je drugi. Bro. Ajde. GG. Uzrela kom Alex skino. Sad nema šanse. Jedino ako dobijemo 50 kila. I to ne bi bilo dovoljno. Aleki. Možda ućemo 55 ak imamo, da bude najstakaniji game. Ma ne. Daj. Ma ne, bolje. Ukijam se. Ma ne, bolje sad da uđemo. Ne, ne. I sad ćemo ukijat sve i to je to. Onda ali bude stakanje. Ma. Ne, ne znam. Ja sam mislio da će nam ići bolje kija, nije laj. Gdje hoći? Sve. Ajdemo ovdje. Pa šta bude, bude. Evo, slučno sam skočio. Kad sam... Ne, mislim, baš je teško uzeti pare ako ne prekpisaš svaki dan. Malo. Koliko sam sad skonto. Pa mislim, nije ni toliko teško, ali... Jebi ga, umirali smo ovo spavno. No, teška je kvata u... Mislim, mid game. Top 45, fan si vozno. Pa ni te... Pa nije ni teško kolat, ja mislim, bar. Jebi ga, ja nisam igrao dugo. Ni ti, ali okej, okay, ja... Znaš koliko dugo nisam igrao. Pogotovo neki kap, ne znam ni šta se dešava. Nikog nema ovdje. Šta, idemo u sef i pušamo? Da. Ajde. A zašto sad niko ne lenda ovdje? Jebe mi. Jesi u sef? Da. Thank you.
80 ljudi. Ovo SMG je bolji, eh? Da. Ovo je kombat je najbolji. Dođi. No, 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 no. Šta ima? Čemo TNT. Pa uzmi ti šta god hoće. A idemo odmah. Dođi. Skur, skur. Tu, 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 dođi. Gde pušamo prvo? Kako će biti ovo zanimljivo? Grip. Prema centru. Ha? Prema centru mape. Aj. Gripa ćemo svima game. Niko nema šanca za kola, nema za kog. Možda ima neko, šta znam. Ako imaju dva gejma... Pa dobro, ako imaju... A pretpostavljam da većini ovo zadnje, ovo prezadnje gejma. A idem ja sa raketa. A idemo ovdje. Al dobro mi je opet, da vi nam ovaj game sada... Ubušu, what the fuck, koji... Moram hrvati. Sto je, sto na meni. One HP. Ma imaju slurpove, ja mislim. Kako slurpove imaju? Ne, nemaju, nešto je popao, ne znam što. Čekaj. Ajme se riječem. Bro. Mat, nema mac. What? Nisam imao mac, buras. Ili je izedi tam bio wall. Mislim da izedi tam bio. Ja mislim. Da, imao sam. Ne. Ne, nisam imao mac. Nisam imao, a? Ne. Jebika. Unlucky. Jel si sad isključio snimanje? Ili već prije? Jesam, evo sad. Aha, okej. To mi samo pošali, okej? Ček da endam live. Ljudi... Ma neću ni govorit. Des ljudi. Lama. Lama. Lama.